Cilj obuke je podizanje kvaliteta i zdravstvene bezbednosti proizvoda i adekvatnog uključivanja proizvođača u lance proizvodnje i tržišne tokove. Sekretar Udruženja za poljoprivredu Privredne komore Srbije Nenad Budimović istakao je da je obuka ne samo način za unapređivanje zdravstvene bezbednosti hrane i podrška razvoju brendova, već i pozitivan primer saradnje na lokalnom nivou. HACCP kao jedan vrlo dobar princip i dobar sistem koji sigurno garantuje zdravstvenu bezbednost hrane, naravno ne u 100% procentu, ali u vrlo visokom procentu, nekih 90%, jeste u stvari analiza tih kritičnih tehnoloških procesa koji se primenjuju u proizvodnji, ovog puta pričamo o peglanoj kobasici i proizvodnji sira. Kada pričamo o malim proizvođačima, vrlo je bitno da se kaže da oni nemaju puno zaposlenih, da oni nemaju timove kao što imaju veliki industrijski kapaciteti koji se bave čitavim tim procesima proizvodnje, nego ovde je jedan čovek, što kažu, sve u jednom. Tako da mi smo to videli ovih dana i primenjuje se takozvana principi samokontrole. HACCP je vrlo zahtevan sistem, ali principi samokontrole, da svako za svoju proizvodnju kaže, e, ovo mi je kritična tačka, ovo mi je vrlo bitno zbog temperature, ovo mi je bitno zbog čuvanja, ovo mi je bitno zbog transporta. Tu je taj koncept koji hoćemo da primenimo, da ljudima kažemo da se slobodno bave svojim proizvodima, da budu srećni što su dobar proizvod napravili, što mogu da ga plasiraju, da imaju ekonomsku dobit od toga i da razvijaju taj posao. Pirot je među prvim gradovima Srbije gde se obuka održava jer ima prepoznatljive i kvalitetne proizvode. Ovom obukom smo upoznati sa novim propisima koji su, ajde da kažemo, mnogo nekako liberalniji od onoga što mi radimo. Znači, mi u našem procesu proizvodnje, znači, higijenu održavamo na to što insistiraju, uvek se trudimo da se proizvod ne kontaminira. Znači, praktično maksimalno ulažemo trud u taj proizvod i tu se ništa ne menja, osim što država neke uslove koje je imala, kao recimo mora da je keramika, mora sad se dozvoljava ovamo i drvo i čist kamen i nemam pojma. Znači, mnoge stvari se dozvoljavaju sada koje su bile nama zabranjene i koje su nam ukinute i koje smo morali mi iz naše mlekare, koje su tradicionalno i preko 100 godine, da izbacimo, sad opet počinjemo da ih vraćamo. Da li to znači da sada vraćate i onu korpu u kojoj se pravi kačkavalj i HACCP-om? To nekako nije bilo u početku dozvoljeno da se upravo u korpi od pruća pravi, ali drugačiji način ne postoji. E pa mi smo korpu do sada krili, a sad ne moramo da je krijemo, to je razlika. Primena pravilnika je šansa za proizvođače da budu konkurentniji, dobiju bolju cenu za svoj proizvod i otvore put ka kupcima u zemlji i inostranstvu.